Od 1. avgusta tekuće godine Zrenjaninska filijala Nacionalne službe za zapošljavanje započela je realizaciju javnih radova za osobe sa invaliditetom. Na području našeg okruga realizuje se 5 projekata, 3 u Novom Bečeju i po jedan u Žitištu i Zrenjaninu. Rekla je u izjavi za naš program Aleksandra Štrbac, PR Nacionalne službe za zapošljavanje filijala Zrenjanin, dodajući da je za javne radove ukupno angažovano 47 osoba sa invaliditetom. Rade na određeno vreme od 4 do 6 meseci i opet je reč o 3 velike grupe poslova kao inače na javnim radovima, dakle rade se aktivnosti socijalno-humanitarnog karaktera, uređenje, održavanje infrastrukture i zaštita životne sredine. Pored omladinskog kluba Novog Bečeja, koji je angažovao 12 invalidnih lica i Centra za socijalni rad, u kojem je posao dobilo 5 osoba, u Domu za smeštaj duševno obolelih lica Sveti Vasilije Ostroški čudotvorac iz Novog Bečeja takođe su angažovane osobe sa invaliditetom. Prema rečima direktorice doma Ljiljane Bognić, ova ustanova ima 425 korisnika, 153 zaposlena i puno radnih mesta, koja sistematizacijom ipak nisu dobijena od ministarstva, te su zaposleni putem ovih javnih radova i više nego korisni. Konkurisali smo drugi put za javne radove, prošle godine je bio prvi put i na osnovu pozitivnih iskustava koje smo imali prošle godine sa tim licima, sa invaliditetom, odlučili smo i ove godine da konkurišemo. Zbog toga nam ovi ljudi veoma, veoma dobro dođu. Koje će poslove obavljati ljudi? Za ova lica imamo obezbeđene poslove, u stvari nemamo obezbeđene, nego postoje poslovi koji odgovaraju njihovoj preostaloj radnoj sposobnosti, pošto su sva lica sa invaliditetom, ili koji odgovaraju njihovoj kategoriji invaliditeta, od, znači, kao što sam rekla, jako velika kuća, znači od tih baštenskih poslova, pošto volimo cveće, volimo ukrasno žbunje, volimo da nam budu dvorište uređene, znači od najviše tih poslova košenja trave, pošto ja ne znam koliko imamo stotina kvadratnih metara površina zelenih i ovog ukrasnog žbunja, znači od košenja trave, od rezanja ukrasnog žbunja, od zalivanja, od pravljanja ograde, od farbanja ograde, znači sva ta jednostavna zanimanja koja bi rekli, Bože moj, šta će oni raditi, ali oni nama toliko pomognu i toliko ostane posle njih vidljiv trag njihovog prisustva, da smo eto baš zbog toga i odlučili opet da konkurišemo. Na osnovu tog nekog iskustva sa njima, mi smo dve ženice iz prošlogodišnjeg javnog rada primili na određeno vreme. Mislim da ne postoji veća pohvala njihovog rada. Koliko su požrtvovani, radno disciplinovani i vredni, uverili smo se i sami. Ali koliko im samo zaposlenje znači, govori činjenica da su pojedinci na birovu čekali posao i po 10 godina. Invalid sam treće kategorije. Posle nekih 10 godina, ajde kažemo, bezuspešno tražio nekog posla. Ovde sam pozvana preko biroa prošle godine, mi prvi put bilo ovde na 6 meseci, iako sam prijatno iznenađena. Na obostrano zadovoljstvo, bilo je mnogo lepo, kolektiv je baš pokazano lepu saradnju, lepo sam bila prihvaćena i jedva sam čekala da se ponovo vratim i danas sam opet ovde. I ima ovde sad i novih koji su došli pored nas starih od prošle godine i vrlo su lepe i pozitivne iskustva. Nikad nisam imala prilike da radim ovako jednoj ustanovi zdravstvenoj, jer moja dosadašnja struka nije bila takva, nisam radila u takvoj firmi i volela bi kad bi bilo da se nastavi kasnije saradnja. Pa radio sam tako košenje to i malterisan, svašta sam radio što može, tako ti sezonski poslovi. Da li ti je bilo teško da se zaposliš? Pa jeste. Kako su ti sada iskustva? Pa nisu ni baš sad. Dobro je ovako kad imam posao, nađem, ali voleo bi da imam više, da imam stalen posao. Koliko ti znači upravo ovo zaposlenje? Dosta, dosta mi znači. Koje poslove obavljaš? Pa sad ja ovo kosim, pošto znam s tim trimerom da radim i radio sam i svugde, šta da vam kažem, nema šta nisam radio. Da li ti je napor? Pa nije, sad ovde nije tako. Zadovoljan sam. Zadovoljan, ja sam stvarno zadovoljan. U Domu za smeštaj i duševno obolelih lica Sveti Vasilije Ostroški čudotvorac iz Novog Bečeja putem javnih radova zaposleno je 20 osoba sa invaliditetom.